Pozdrav svima, evo danas došli smo do situacije da vidimo da li ima nešto za vrcanje, pošto vidim da kod nekih kolega je dobro zamedilo, pa ćemo mi danas evo da vidimo realnu situaciju kod mene, znači probat ćemo jednu da vidimo najslabiju DVB košnicu, da li ima bilo šta meda i jednu od najjačih. Tako da, ajde da radimo, da vidimo da ne gubimo vreme. Pošto kod nekih kolega dobro zamedilo, kod mene nije bog zna šta, ali nadam se da će biti nešto, bilo šta od meda, tako da, čisto da vidimo situaciju. Znači ovoj Dadan košnici, evo je ovde, znači dato je 5 satnih osnova i svih 5 satnih osnova je izgrađeno. Evo da vidimo, znači 1, 2, 3, 4, 5 plus 2 u plodištu, 2 Dadan satne osnove koje su isto izgrađene, tako da je ona izgradila nekih 7 satnih osnova. Pa ćemo da vidimo koje količine donela u ovom delu, pretpostavljam da ima, ovde vidim da nešto i nema meda, ali ajde lagano ćemo da pomerimo ovo čisto ovde. Evo ovako, pošto je ovde urađeno prevašavanje 1 grama i one su uglavnom gradile u ovom delu, gde je ram prevešan, a ovde gde su izgrađeno saće, bukvalno ništa nisu donela. Tako da, najverovatnije sam trebao da u ovom delu ovde prevešam još 1 ram iz plodišta i onda da ga isecam, recimo, da ne bi toliko gradile građevnjake, znači da ga isecam, a ovaj drugi da pustim, recimo u levoj strani. Ajde vidimo ovaj prvi, da li ima bilo šta od meda. Pa da, evo ga, prvi ima meda. Evo, ne znam koliko se vidi, sad tu ima, ali nije pun. Nije pun i s ove strane, evo, izgrađena lepo, ima ubačenog, ali nije poklopljeno. Nije poklopljeno. Sad ćemo vidjeti da li ima poklopljenog meda, taj ćemo med izvaditi, a koji nije ćemo ostaviti da sačeka još malo. Evo drugi. Da, i ovaj su počeli s ove strane da zatvaraju, znači, samo da vidim, ima nešto meda, kažem opet nije to puno, evo ovde isto ima meda, malo ga poklapaju u ovom delu, ali ni ovaj još, iako to ništa ne kaplje, još uvek to nije spremno. Tražimo neki ram koji bar ima 30%, 40% poklopljenosti, jer pre 10 dana kad sam gledao, bilo je poklopljeno, da kažem, 30-40%. Znači evo 2 rama sa medom, ne prepuna, ali ovaj bi mogao da bude za vađenje. Evo ga, kolege, zatvoren je nekih pa do pola s ove strane i s ove strane isto malo. Ali ja mislim da je ovo, pogledajte, mislim da je ovo zreo med. Jer ovde, snimi kolega, evo ovde nema ništa. Znači jedne kapljice i pre 7 do 10 dana je ovo ovako bilo. Tako da ja ovo neću više da čekam. Neću više da čekam, znači izvadit ću ovaj pun ram meda. Evo lagano uzimamo metlicu, skinut ćemo pčelice. Evo ga, čist bagramo med. Samo da ima s ove strane. Znači ništa tu ne kaplje, tako da, kažem, ovako je bilo otprilike pre nekih 10 dana, tako da ja pretpostavljam da pčele, da je to zreo med, jer kažem, evo, ništa ne kaplje i taj ćemo oduzeti. Znam da će, mnogi se možda neće složiti sa time, ali kažem, evo ova 2 polupuna ova ovde, da kažem 2, njih ću ostaviti, da kažem, za pčele, mada one imaju dole u plodištu, ali nema veze. Sad idemo još jedan da vidimo da li ćemo da uzmemo iz ove. Jedino što me posebno raduje ove sezone, da svaka košnica ima bar po 2-3 rama. Evo ovo je najslabija, znači 2 polupuna, pun. Ovo ćemo ovako. Nema sad grabeži, ali evo i ovo prikaži kolega, imam danas kamermana,
Evo ovako imamo jedno, da kažem, telo, neki polutelo, gde staje i Dadanblat i LR ram, tako da mi odgovara, 4-5 rama izvadim, odnesem do kola da ne bi kičmio i jednostavno praktično i dobro po meni. Evo, i možda se ovako poklopi da ne dolazi do grabeži. Ajmo drugi ram da vidimo, kolege. I ovaj je nekih, evo, zatvoren koliko? 30-40% i ovde. Da li nešto kaplje, kaplju samo pčele. Ajde malo da ih ovako. Da vidimo da li ima neka kapljica, nema ni jedne kapljice. To je to. To je to, drage kolege. Znači, bit će nešto meda iza nas. Nije bog zna šta, ali dobro. To ćemo malo da ih počistimo. To je. Ne znam koliko se vidi sad tu, ali puno. Vađi, ostali su ti dve unutra. Nema veze. Nema veze, 2-3 pčele, poslije ćemo i to otvorimo i izađu. To je to. I evo treći, da vidimo ovaj ovde. Ovaj isto delom je poklopljen, evo ga ovde. Samo da ima s ove strane. Ajde, ovaj za sada, možda bi trebao da ga oduzmem, ali za sada neću. Evo, tako. Evo, prebacit ću ovde s ove strane. Znači, evo, u izgrađenom saču, samo da vidimo, u izgrađenom saču nema ništa. Znači, prebacit ću ovde čisto ovako da popunimo. Evo, krajnje izgrađeno, nema ništa. I da pogledamo, evo ovako, kratko, da vidimo kako izgleda slaba zajednica. Pošto, kažem, eto, neke kolege imaju ove godine dobre prinose. Evo, snimi samo. Evo. Ali kažem, ovo je izgradilo 7 satnih osnova i donelo, evo, 2 rama vadim i ima još 3 rama. Znači, ajde da kažemo 7-8 kg meda. Ali kažem, eto, izvadio sam ona 2 rama, ovo ću za sada im ostavim jer ima tu, evo malo snimi dole, evo i u kraju, znači njima fali čak malo mesta, prave neke zaperke. Pošto je 9 ramova dole, pa će, dobro, možda se ne vidi sad, nije ni bitno. Znači s ovom smo završili za danas, ovo ćemo ostaviti ovaj med na kima. Tako da, to je najlakše izvrcati, ali treba da ima i za pčela. Znači 2 smo izvadili puna, idemo sad sljedeću da bacimo samo pogled. Nećemo ovde sad da nastavljamo dalje sa radom, ali čisto da vidimo ova najjača kako izgleda. Mislim najjača, jedna od najjačih. Pošto imam i LR dobrih i... ajmo da vidimo. Evo kolega, priđi, pogledajte. Jedan vedni, evo samo malo spusti da se vidi. Evo ovako, se vidi. Evo ga, pun. Čekaj da vidimo, ajde, samo jedan da vidimo. Ajde, čisto radi ovoga. Znači ona je izgradila 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 satnih osnova, plus ovoj sam dao jednu u plodištu. Što se tiče ove košnice, možda sam, kažem, nekima mogao da, jel možeš kolega? Može. Nekim sam možda mogao da kažem dam više izgrađenog saća, ali jednostavno eto. Nadam se ovde samo da nije prešla matica gore, ajde da vidimo. Evo, sad ćemo da vidimo, prvi da izvadimo jedan i to je to, mora da se radi. Evo ga, ovo je puno, samo da vidimo. Ma da, sve je to krcato, sad tu da li čekati, ja iskren da budem, ne bih čekao više. Ovo ću najvjerojatnije vaditi, iako nije poklopljeno, priđi da vidimo sljedeći, evo ga, pun. Gledajte kakvi su to medni venci, lepo, fino. Evo ga i sljedeći, vide se, evo, medni venci. Ajde ovo da vratim, samo ne mogu da držim, teško, iskreno, to je to. Znači, čisto da prikažemo situaciju, jer se mnoge kolege, da kažem, sekiraju kada vide možda iskusnije ove pčelare koji imaju dosta meda, pa jadni, ono što se kaže, kad sam ja kao počinio, razmišljao sam, eto tako, kad vidim negde gde ja grešim ili šta, kako. Znači, sve je razlika do terena, način rada je u principu svuda isti,
tako da nikakav sistem ako ne medi vam neće pomoći, tako da jednostavno kad medi svaki sistem je dobar, treba vam dobra pčela, treba vam neke osnove pčelarenja i to je to u principu. I da medi, naravno. A ja ću dodati i četvrtu stvar, da vam je pčelinjak udaljen što dalje od drugih pčelara. Znači što manje konkurencije, više meda. Eto, to je to za danas. Znači posebno me raduje što svaka košnica je dala bar pomalo. 2-3 rama, 4, nije ni bitno. Ima par slabijih koje su podbacile, ali uglavnom poslednjih godina je bilo jedna da 20 kila, sledeća 5, treća ništa, četvrta ništa, pa onda opet 20 i tako dalje. Tako da ove godine je ipak svaka dala po nešto, tako da sam zadovoljan. Eto, to je to. Ajde, moramo dalje da radimo. Izvinite što ne mogu dalje da snimam, ali kažem, eto, snimio sam jednu od najjačih košnica i ona prva je bila, da kažem, jedna od najslabijih. Tako da svako društvo kada ima paše koje je iole dobro, ono će vam doneti. Evo, to je to za danas, kolege. Kažem, mora da se radi. I ne bih dalje da snimam. Znači, situacija je svuda takva kao i ovde. Svaka košnica ima bar 2-3 rama, tako da sam ja zadovoljan. Biće nešto i za nas pčelare. Pozdrav, hvala na gledanju, zapratite kanal i medno.